evropski šampion iz 2006. On i Etes iz Monte Carla bi trebalo da, odnosno iz Monaka, bi trebalo da imaju ulogu pacemakera. Tu je još i Poljak Kžot, zatim Marcin Levandovski, iskusni Poljak, i Boris Berijan iz Sjedinjenih Američkih Država. Lider u diamantskoj trci za sada je Emos iz Bocvane. Rudiša je drugi sa 6 bodova, a Sulejman i Aman imaju po 4 boda. Zom odmah pokušava da nametne što jači ritam. On trči obično oko 400-500 metara i onda tu završava svoju trku. Vidjet ćemo da li će to biti ponovo brza trka kao i prošli put. Sulejman ima najbolji rezultat ove sezone, 1.43.08. Za sada oni prvi favoriti nisu u tako dobroj poziciji. Boz je trenutno na drugom mestu odmah iza Zoma. Ulazi se u taj drugi završni krug i sada bi trebalo očekivati da Zom odustane, a da ostali pojačaju. Za sada glavni favoriti nisu na vodećim pozicijama. Boz je trenutno prvi, ali Amos pokušava, on je trenutno četvrti, sada on pokušava da se probije iz drugog plana. Aman je na drugoj poziciji, ali pogledajte Amosa, ima nešto nezgodniju poziciju, ali ipak se probija. Uvek kada Amos trči, deluje kao da se poprilično muči, ali uvek mu ostane najviše snage za samu završnicu. Ali evo ga Amel Tuka, da li on može da dođe do pobede? U neverovatnom finišu Tuka pobeđuje 1.42.51. Najbolji rezultat sezone, nije mu ništa jasno. Kakav rezultat za Amela Tuku. Pa ovo je najveća senzacija, već sada možemo da kažemo, na mitingu u Monte Carlu. Pobedio je Amana, Sulejmana i Amosa na 800 metara. Momak iz Zenice, rođen 91. godine, očigledno momak koji može da ostvaruje velike rezultate. Šta je uradio Amel Tuka, nikome nije jasno. Amos je sačuvao sve što je imao, kao i na prošloj trci. Tada je uspeo da slomi Rudišu neverovatnim ritmom, ali niko nije računao na Amela Tuku koji dolazi do pobede karijere i više niko neće smeti tako olako da ga doživljava. Spektakularna pobeda Amela Tuke i popravio je svoj najbolji rezultat za više od 1 sekundu. Evo ga, ovde je trenutno peti i kreće da obilazi svoje rivale. I Amos na kraju drugi, a trebalo bi Sulejman da je bio treći. Koliko je široko išao Tuka na samom kraju, skoro u stazi broj 4 je prošao kroz cilj. Ovo je jedan od 10 najboljih rezultata svih vremena. Balkanski šampion u dvorani u Istanbulu sa 1.48.86. Koliko je to lošiji rezultat u